po informacijama koje imam, sve formalnosti su završene, očekuju se samo izvođač radova, mislim da je to niška firma, očekuje cevi iz Peštana, onog trenutka kada dođu trebalo bi da krenu radovi. To je sada već pitanje dana, znači da li će biti za par dana, za nedelju dana, za 10 dana, najdalje, ali očekujemo da će da se krene sa radovima i rok je kraj godine, znači decembar ove godine da se sve to završi. Mislim da je to još uvek realno, znači bez obzira na vremenske prilike, s obzirom da će se raditi na terenu gde nema neke infrastrukture, znači od Suvodola prema Ponoru, relativno brzo sve to može da se uradi. Vodovod će imati tu kontrolnu funkciju, znači kontrolisat ćemo pre svega materijal kada dođe, tu ćemo biti svakako rigorozni i naravno kontrolu kvaliteta radova. Tu ćemo se dogovarati direkcijom oko kontrola. Kako je situacija što se sela tiče? Uglavnom, ovog leta smo prošli, čini mi se, relativno dobro, bez nekih većih problema, znači jedino smo selo Ponor vozili dve cisterne vode svakog dana i koliko toliko normalizovali situaciju. U ostalim selima je bilo uredno vodosnabdevanje, za grad naravno to se porazumeva, nikad nije bilo pitanje da li će grad imati vode ili ne, tako da evo i posle ovog toplog leta možemo da kažemo da smo prošli relativno dobro, bez nekih većih problema. Naravno, da ne biste imali problema, uvek postoje one i malo manje investicije, pomenuli smo KFE i milijone evra. U ovom trenutku radimo zamenu vodovodne mreže u jednom sokaku u selu Krupac, to je negde oko 70 metara mreže. Sami finansirate? Da, naravno, sve ove radove sami finansiramo. Kad ovo završimo, imamo namere da radimo opet par stotina metara u selu Bare Čiflik, tako da maltene svake godine pa i svakog meseca imamo možda te neke manje o poslove po obimu, ali one su i tekako važni da bi na kraju mogli da kažemo da je vodosnabdevanje uredno.